Sve više mladih odlazi u inostranstvo. Sa ciljem uspostavljanja i jačanja saradnje sa mladima u dijaspori, otpočeo je projekat Mladi i dijaspora. Projekat se sastoji iz tri celine. Prvi deo projekta je forum u Ečkoj, koji je bio u maju ove godine. Drugi deo je bio studentsko putovanje u Bratislavu, gde smo malo detaljnije razradili projekat. I treći deo se održava u Pazovi u augustu u okviru međunarodnog volonterskog kampa, gde ćemo promovisati naš projekat. Program Mladi i dijaspora sprovode Ministarstvo omladine i sporta i Međunarodna organizacija za migracije uz finansijsku podršku Švajcarske razvojne agencije. I takođe, bitno za ovaj projekat jeste taj održivi sistem koji treba da se smisli. To smo rešili na taj način što će prvi put biti uključen u neki lokalni akcioni plan za mlade u Srbiji, dijaspora, to jest mladi u dijaspori, i samim tim kroz taj lokalni akcioni plan biće predviđen neki budžet koji ćemo moći da raspolažemo zajedno, neko umrežavanje da bude mladih u opštini i mladih u dijaspori. U projekat je uključeno 5 kancelarija za mlade u Srbiji. Svi učesnici su puni ideja i prosto zbog toga svega lako smo dolazili do nekih zaključaka. Kogod ima želju, ideju, neku kako bi doprineo ovom projektu, može da se priključi i da učestvuje, da zajedničkim idejama dođemo do nekog zaključka. Aktivno učešće uzeli su i mladi iz Minhena, Beča, Istanbula, Bratislave i Pariza. Pazovačka kancelarija za mlade zajedno sa nevladinom organizacijom Štrik konkretnu saradnju nadovezala je sa mladima u Bratislavi, odnosno u Slovačkoj Republici, gde je sve više mladih iz Srbije. Ja znam za podatak kada smo bili na prijemu kod ambasadora da je on rekao da u Slovačkoj živi oko 3.500 Srba. Sve više i više ljudi dolazi, ja sam tamo godinu i 4-5 meseci, tako da koliko sam ja tamo, dosta ljudi je došlo u Bratislavu. U planu je i osnivanje udruženja mladih u Bratislavi. Razmišljali smo i pričali smo o tome, na primjer, da uvedemo u sklop tog udruženja kao servis nekakav, da jednostavno pružimo informacije, da li će to biti na našem sajtu koji ćemo napraviti, da imamo što više informacija o Slovačkoj i Bratislavi, da ljudi koji dolaze iz Srbije, da im bude što lakše, da li turistički ili zbog posla ili studija, da im bude što lakše da se priviknu da taj prvi korak naprave u Slovačkoj. Treći deo projekta biće u Staroj Pazovi u augustu u okviru međunarodnog volonterskog kampa.